Dobar dan, majstori moji, dobrodošli u zonu alata, ja sam Gagi. Došao je na red da se testira Angel od 120 Nm. Naime, radi se o aku bušilici visoke snage koja radi na 18 V na Power Exchange sistem, brushless motor, professional serija, ima tri funkcije, znači mogućnost šrafljenja, bušenja i bušenja uz upotrebu vibracija, dve brzine. Ovu recenziju ćemo odraditi u saradnji sa prijateljima kanala www.superalati.rs. Pozivam vas da posetite njihov sajt, ukoliko su vam potrebni bilo kakvi alati, znači pouzdani prodavci i veliki izbor alata. Ono što su Super Alati omogućili u ovoj recenziji, izuzev da se ona snimi, ali tako za vas kao pratioce, kogod bude poručio ovu aku bušilicu sa sajta Super Alati i u napomeni napiše zona alata, dobit će na poklon jedan set, jednu garnituricu KVB bitova ovako u kutijici, tako da to je poklon za pratioce kanala Zona Alata. Pa eto, kome je potrebna ovakva mašina pa bude poručivao, neka ne zaboravi da dole ukuca Zona Alata i dobija poklončić. Naime, rekli smo, radi se o professional modelu, Angel je ušao u svet profesionalnih alata. U priči je sa AMG Petronasom, Formula 1 timom, tako da vidjet ćemo ovo je jedan od alata koje ste vi kao pratioci kanala želeli baš da vidite recenziju, pa evo, došao je taj dan. Krećemo, uživajte. Ono što možemo odmah vidjeti na pakovanju da se radi o Pure Power brushless motoru koji je ugrađen unutra, koji ima 25% snage više, 50% više izdržljivosti, 100% duži vek trajanja i 10 godina garancije na motor. Sve to pripada Power Exchange porodici alata gdje imate veliki izbor aku alata, baštenskih alata, svega i svačega koji rade na jednu istu bateriju. Oznaka ovog modela je TPCD 18/120 LI-IBL-Solo. Rekli smo professional je 18 V brushless, 120 Nm, ima elektronsku kontrolu brzine, dve mehaničke brzine i to je u principu to. Evo, raspakovao sam mašinu, mogu vam reći onako, prvi utisak izgleda moćno. Moćno odrađen dizajn, baš su lepo to nekako skockali, meni se to sviđa. Mogu reći da makar izgledom liči na professional, a ne očekujem manje ni u radu. Uz mašinu dobijamo ovu kopču za pojas koju možemo montirati na mašinu, naravno šrafić za nju, i dobijamo bočnu ručku koja je prilično velika. Ono što sam već ranije govorio u videima, kada vidite ovoliku bočnu ručku, ona je tu sa razlogom. Nije bez razloga tu sigurno, jer 120 Nm može vrlo lako da povredi čoveka, a sa upotrebom ove bočne ručke vi to minimizujete, znači da bukvalno da ne može da dođe do povrede, da vam ne uvrne zglob, da vam ne slomi nešto, da vas ne otrese sa merdevina. Znači, kad vidite dugačke ručke, predviđene su da se koriste. Kad pogledamo bušilicu, prvo ono na šta nailazimo sa prednje strane je metalni futer. Futer je dobrog kvaliteta, maksimalni prečnik burgije iznosi 13 mm, meni to deluje sasvim u redu i dobro je nazubljen, tako da neće biti isklizavanja prilikom fiksiranja burgije ili bilo čega drugog u samom futeru. Iza toga je smešten ovaj ovdje prsten koji nam je za određivanje momenta sile zatezanja. On ima 21 poziciju koja se može podesiti. Ono što mi se sviđa je što je nazubljen sav, tako da i kad su ruke znojave neće dolaziti do isklizavanja iz ruku. Jednostavno moći će da se to postavi kako treba. Ono što mi se također dopada ovdje, čini mi se da brojevi nisu štampani, nego da su brojevi izliveni od plastike. A da bismo proverili da li je to stvarno tako, evo zagrebat ćemo ovdje malkice ovaj broj 7. Da vidimo. Ne skida se. Znači, livena je plastika koliko ja vidim. Odlično, bravo za Angel. Iza toga nam se nalazi veliko metalno kućište u koje je spakovan reduktor. Znači, to je ok i masivno odrađeno i ovako prilično agresivan dizajn ima. Iza toga je smešten brushless motor koji je prilično veliki gabarita za brushless motore i ovdje možemo vidjeti da imamo gumene odbojnike
koji za ulogu imaju da kad spuštamo alat sa strane da nam se alat ne ošteti, jel tako? S te strane, što se tiče samog izgleda i konstrukcije do sad, jako dobro odrađeno. Sa zadnje strane imamo samo natpis Pure Power Brushless. Sa ove strane također imamo dve odbojne gume i imamo ovdje nalepnicu sa deklaracijom gdje vam kaže da je maksimalni prihvat 13 mm, prva brzina do 500 obrtaja u minuti, druga od 0 do 2100 obrtaja u minuti. Sad, što se tiče ručke, ručka je gumirana, komplet. Ovdje imamo opet natpis Brushless. Tu nam je smešten dosta veliki prekidač koji prilično udobno stoji i ovdje nam se nalazi selektor smera obrtaja. Koliko vidim da je selektor dobro odrađen i sviđa mi se što je ovako iskošen. Kad ruka ovdje legne, znači neće smetati ništa, a bit će pri ruci da se lako može promeniti smer. Što se tiče prekidača, ok. A u donjem delu mašine nam je smešteno LED svetlo, smešten nam je opet natpis Power Exchange i nalaze nam se sa obe strane ovdje navoji gdje možemo zapravo postaviti kopču koja će nam služiti da alat možemo da zakačimo na pojas. Montaža kopče za pojas je krajnje jednostavna. Postavi se znači ovdje i zavrne se ovaj šraf. Sa gornje strane imamo selektor odabira brzine, prva i druga brzina. Kao što smo rekli, bušilica ima 3 režima rada. Ima režim bušenja, koji je ovaj prvi režim. U njemu kvačilo neće biti aktivno uopšte. Znači, vodite računa ako trebate da nešto šrafite, kvačilo na koju god poziciju postavite kad ste u režimu bušenja nije aktivno, da nešto ne provrtite slučajno. Imate režim šrafljenja i imate režim bušenja uz upotrebu čekića, znači kada je u pitanju bušenje u nekoj cigli, opeki, eventualno nekom lakšem betonu. Tako da, to je to. Selektor OK je postavljen, u principu ja bih voleo da je malo veća širina ovdje, ali OK. Bitno da je on nazubljen, da ne isklizava mnogo iz ruku i to je to. Što se tiče bočne ručke, ona je izrađena od plastike, ovaj ovdje deo je gumiran, sistem za fiksiranje graničnika za određivanje dubine bušenja isto izrađen od plastike, prsten koji ide na bušilicu je izrađen od metala. Što se tiče graničnika dubine, rekao sam on je izrađen od neke legure, deluje mi da je magnezijum u pitanju i funkcioniše vrlo jednostavno, znači samo se ovdje ugura, pritisne se ovaj ovdje taster, ugura se unutra, pusti se i on užljebi tu i nema šanse da mrdne napred-nazad, tako da jednostavno je, a funkcioniše. Montaža se vrši krajnje jednostavno, navuče se ovako, zavrne se i to je to. Jedna stvar koju moram da naglasim, a to je da ova ručka ne može ići u niži položaj ovako sa kako stoji. Jednostavno ovdje kači, može ići na ovu stranu ovako. Ručka se fiksira uvrtanjem, vrlo jednostavno, znači zavrnete ovdje i kad zavrnete to dokle treba, nema šanse da se ona okrene, znači jednostavno stoji tu sigurno kako i treba da bude. Bitan detalj koji moram da vam pokažem, to je da je Angel ovdje na ručki, u ovom ovdje delu, stavio metalne zube. Znači ovdje imaju 4 metalna zuba koji uležu ovdje na reduktor, vidite, i kad tu ulegnu nema teorije to da se desi da preskoči ili da nešto ne valja. Hajde da izmerimo i maksimalan broj obrtaja u praznom hodu. Prvo ćemo meriti u prvoj brzini, baterija 8 amper sati, znači nema jače. Maksimum izmeren 487,9 obrtaja u minuti. Jako blizu specifikacije. Da vidimo u drugoj brzini.
2080 obrtaja, opet jako blizu specifikacije koja kaže 2100. Odlično. Hajde da izmerimo i nivo buke. To je u prvoj brzini, u drugoj brzini. U oba slučaja je to nešto preko 80 decibela, tako da nivo buke je ok sasvim. Hajde da vidimo kakva je bušilica i sa odstupanjem na samom futeru, da vidimo kako će se ponašati. Stavio sam komparator pa da vidimo. Nekih 0,17 mm, ako ja uspevam dobro da očitam to, što u principu za ovakav ručni alat je jako dobar rezultat. Masa mašine bez baterije je negde oko 1560 grama. Sad, u zavisnosti od toga koju ćete bateriju koristiti, imate bateriju od 6 amper sati koja je teška kilogram, imate bateriju od 8 amper sati koja je malo više, nekih 50 grama teža još, i imate ove od recimo 4 amper sata sealed koje su 600 grama. Pa sad sve zavisi od toga šta radite i šta ćete koristiti. Ono što ja uvek volim da vidim na ovim mašinama je kako se ponaša kvačilo. Samim tim probam uvek ovolike mašinčine sa ovim šrafovima 4x18 mm da vidim kako ovolika mašina funkcioniše sa kvačilom. Ono što mogu vam kažem da na prekidaču može da se reguliše jako fino broj obrtaja, ali to ćemo pogledati još kasnije malo. Kvačilo na poziciji 1, da vidimo kako radi, da li će ga zaustaviti. Poravnalo ga je. Ovo što je puklo drvo, to je do drveta. To nije sporno. Da vidimo. Pogledajte ovo, nije ga ni potopilo do kraja skroz. Da probam ja poziciju kvačila 2. Pazite, na 120 Nm, ljudi. Još uvek ga nije poravnalo. Ovo je nežni džin, da vam ja kažem. Na poziciji kvačila 3 je poravnato. Nastavljamo dalje sa 4x40, da vidimo isto pozicija 3, da vidimo dokle će doterati. Da vidimo sa njom. Kažem ja, nežni džin. Ili ubica mekog srca. Vidjet ćemo još do kraja testa. Idemo sa 6x80, pozicija kvačila. Stavit ćemo poziciju kvačila 8 da bude recimo. Nećemo ići sve pozicije, besmisleno je. Aha, prilično nežno kvačilo. Hajde da vidimo, sad ćemo za po jednu, da vidimo kako potapa. Ima razlike i u gustini drveta i u oštrini šrafova, sve i svašta, ali dobro, ajde da vidimo. Sad ovde ima malo i proklizavanja kvačila, dobro, dešava se to. Znači, doteruje ga on faktički do pred kraj, ima proklizavanja kvačila, ali eto, tako je kako je.
Pozicija kvačila 19, uterao sam šraf dole do kine. On nije stao, tako da ću probati sljedeći šraf na poziciji 18, da vidimo kakva je situacija. Pozicija 18 tačno poravnava 6 puta 80 šraf, u nulu ga poravna. Dok, kao što ste vidjeli, 19. pozicija protera ga skroz. Znači, on 8 puta 80 poravnava u nulu na poziciji 19. Hajde da vidimo 8 puta 90 na poziciji kvačila 20. Znači, počeo je polako a preskače, ali znači potopio ga je skroz ovde. Znači, to je i za jače šrafove. Vidjet ćemo samo za koje još. Neće stati ovo čudo. Znači, pogledajte gdje je uteralo šraf. Hajde da vidimo malo veći prečnik. 10 puta 150 i 120. pozicija. Da vidimo kakva je situacija tu. Evo ga, staje. Znači, ova pozicija kvačila 20 vam je otprilike za 10 puta 150 šraf. Ajde da vidimo dokle će s ovim doći. Aha, ovo sada sam preopteretio bateriju. Sad će da dođe na red jača baterija. Idemo sa baterijom od 6 amper sati, 100% napunjena, u režimu, tom kom treba bude, da vidimo kako će ona izgura ovo. Znači, u režimu šrafljenja, to je maksimum, očigledno, evo ovdje mi se javlja ovo, tako da to je to. Prelazimo u režim bušenja, da vidimo kakva je situacija. Morat ću da stavim bočnu ručku, jer ovo sad već postaju opasne igre. Sa ovom silom nije se zezati. Jače od ovoga ona ne može sad da izgura. Ajde, odvrnemo. Izađe nekako. Ali ljudi, zbog čega je ovo ovako? Pa ovdje nisam izvadio ovaj šraf što je unutra ugurao. Pokazat ću vam na šta liči ovaj ovdje navoj. Majko moja. Znači, skroz ga je pojelo. Pokazat ću vam to posle malo krupnije na snimku. Znači, ali baš mi je neobično bilo kako se bori mašina s ovim. U stvari, ona sve vreme ovdje deformiše i obrađuje gvožđe. Tako da, sad ćemo da uzmemo drugi šraf, pa ćemo ovdje sa strane negde probati da odradimo to. I idemo nov šraf. Evo ga. Znači, ne može do kraja da ga utera. Ja sam u režimu bušenja trenutno.
nisam na poziciji kvačila 21. Sada ćemo da izvadimo ovo i da probamo kvačilo na poziciji 21. Znači tu negde pred kraj otprilike svoje sile ona i zaustavlja. Da, to je to. Znači dalje generalno mašina ne može da izgura ni na režimu bušenja. Vidite, to je znači 21 je bukvalno maksimum koji ona može da izgura. Hajde ovo odvrnemo. E sad, ono što mene zanima još je kako će se ponašati u drugoj brzini mašina na režimu bušenja. Recimo da vidimo ovaj šraf 8x180 dokle može da dotera. Znači do ovde može 8x180 u drugoj brzini. Da vidimo da li može odvrne. Ipak prva. Hajde da sad izmerimo nakon ovoga i temperaturu mašine. Znači ovde u motornom delu nešto preko 40 stepeni. Ono što ćemo sada da vidimo to je kako se ponaša sa 35 mm self-cut speed leptirastom burgijom. Da vidimo kako se bori s njom. Prvo ćemo probati u drugoj brzini, pa onda u prvoj. Idemo znači u drugoj brzini, režim bušenja, da vidimo kako radi self-cut speed ovde sa ovom mašinom. Znači, u drugoj brzini može dotle. Idemo u prvu brzinu. Sljedeća stvar, zmijasta burgija Fi 25. Idemo u drugoj brzini da vidimo dokle može. Oho, brzinom svetlosti. Sada ćemo malo da bušimo sa ovim. Krenut ćemo u drugoj brzini, ovo je 32 mm, 36 cm je ovde radna dubina, ići ćemo i dublje, znači ići ćemo jedno 40 cm sigurno u gredu, da vidimo kako se ponaša. Krećemo drugom brzinom, vidjet ćemo ako izgura u drugoj top, ako ne izgura u drugoj idemo u prvu brzinu, pa ćemo onda da nastavimo do kraja s njom. Aha. Žali nam se malo, kaže preteško je ovo za drugu brzinu. Idemo u prvu odmah. Ovo recimo da izbušite bez upotrebe ove bočne ručke, ja mislim da je ravno nemoguće. Jednostavno sila je tolika
da uvrće ruke i da treba je ozbiljno držati i sa bočnom ručkom, a ne bez. E pa, dragi moji i drage moje, hajde da probamo mašinu malo i u betonu. Ovo je multimaterijal Burgija 6 mm, beton MB50, marka betona 50, mnogo tvrdo, mostovski beton. Da vidimo da li uopšte može je buši, pošto ovo uglavnom je predviđeno za neke malkice, mekše materijale, a od ovoga je malo tvrđih betona koje možete naći. Pa mogu vam reći da sam prilično impresioniran. Hajde sad ćemo pogledati da vidimo da li možemo nešto osmicom da uradimo. Evo je 8 mm multimaterijal Burgija, druga brzina, da vidimo kako radi. Evo sad ću vam odmah reći bolju vibracijonu bušilicu, odnosno učinkovitiju, do sad mislim da nismo imali na testu. Evo ovako, ovo je 10 mm Burgija, isto multimaterijal, druga brzina, ista priča, baterija trenutno na 68%. Mogu vam reći, impresioniran sam. E sad, nakon ovog bušenja betona, osjetim malo da je mašina se zagrejala. Da vidimo samo koliko. Ovdje deo sa reduktorom, evo vidite koliko je, 45,5 stepeni. Motorni deo 42. Idemo malo i metal da bušimo 2 mm, ovo je profil 50-50, 2 mm debljina zida, 8 mm je prečnik ove Burgije, HSS Cobalt Boschova, da vidimo kako će odraditi posao. Krenut ću onako kako ne treba, u drugoj brzini naravno. Eto za koliko se buši osmica. Ovo je 12-ica, ista priča. Ne može baš 12-icu, jel? U drugoj idemo u prvu. Eto ga. A sada dalje nastavljamo sa Boschovom jelkicom u prvoj brzini, da vidimo dokle ćemo doći. Sad u ovoj poziciji gornjim delom bušimo gornji zid kutije, a donjim delom, odnosno vrhom ove jelkice, odnosno stepenaste Burgije, bušimo donji deo. Evo, nadam se da se sada ovako malo bolje vidi. Mislim da je to što se tiče ovog testiranja. I evo možemo napravimo i zaključak vezano za ovu mašinu. Ovo je, znači, ubica mekog srca Angel Professional 120 Nm.
Sad ću vam izneti neke utiske. Vidjeli ste, radi se znači o moćnoj mašini koja je, zaista ima pregršt snage, može da završi svašta od poslova, tako da ono što gde blista, to je definitivno bušenje uz upotrebu vibracija. Buši kao, ja mislim, nijedna do sad na testu vibracijona bušilica koju smo imali. Definitivno u betonu marke 50 uglavnom zaštucaju na burgijama od 6 ili 8 mm, ova je izbušila i 10 mm bez ikakvih problema. Svaka čast Einhelu. Dalje, što se tiče snage, vidjeli ste i u bušenju u drvetu i u metalu, sve to ona može da odradi bez ikakvih problema. Ono što se meni jako dopalo na ovoj bušilici, to je prekidač, osetljivost. Pogledajte šta je Einhel odradio ovdje. Obratite pažnju, prekidač, kako pritiskam dole i kako se okreće leptirasta burgija. Pogledajte koji je stepen redukcije i kako je odrađen. Pogledajte kako mogu da polako okrećem. I tako dalje, i tako dalje. Znači, izuzetno precizno odrađeno. Ajde da vidimo u drugoj brzini. Pogledajte u drugoj brzini, koja ide na 2100 obrtaja u minuti. Kontrola putem prekidača, znači, kako može da se ostvari. Pogledajte. Znači, ozbiljno dobro odrađen prekidač i redukcija. Tako da, sa te strane, kažem vam, oduševljen sam bio mogućnošću da ovako lepo i fino mogu da kontrolišem broj obrtaja. Da nastavimo dalje. Što se tiče kvačila, kvačilo je pristojno. Ono što mi se dopalo, što kvačilo radi i na šrafovima, očigledno manje dimenzije od 4x18, tipa 4x16, verujem da isto može da se radi sa njom. Šta to znači? Znači da možemo radimo i fine i grube stvari sa njom. Jeste da će ti biti teška u ruci, jel tako, u odnosu na neku drugu bušilicu, ali ti možeš da uzmeš i da bukvalno namontiraš šarke na kuhinjskom elementu bez ikakvih problema sa ovom bušilicom, ali isto tako možeš da izbušiš i rupu pola metra dubine, jel tako, prečnika 32 mm. Tako da, sa te strane čini je prilično univerzalnom i za bušenje betona. Treba nešto okačiš, treba odrediš nešto. Znači, baš onako prilično moćna, a i da bez problema se upustiš i u neki posao sa njom ozbiljniji, bez da se bojiš da će te ostaviti u tom poslu. Ja sam je danas malo mučio, ali ona je sve to stoički i bez problema podnela. Što se tiče baterija, na ovoj od 4 amper sata što smo radili prvo s njom, nisam ništa potrošio, ovdje makar ne prikazuje. Što se tiče ove od 6 amper sati, na njoj 58% je ostalo još baterije. Ova garniturica bitova korisna je skroz je ok, sviđa mi se što su napravili tako da može i za pojasom da se nosi, tako da zgodno je, a neko ko poruči ovu mašinu i ukuca zona alata u opisu, on će dobiti ovo gratis uz ovu mašinu. Tako da, eto, to je poklon prijatelja kanala superalati.rs. Ako vam treba nešto od alata, znate gde da se obratite. Uvek kod njih. Sve u svemu, da sumiramo, dobra mašina. Od zamerki šta imam? Od zamerki imam to što mašina nema anti-kickback ili kickback control ili kako god. Smatram da mašine ove snage i ovog obrtnog momenta to u ovom periodu sada, ovih zadnjih godina, moraju da imaju. Znači, verujem da će Einhel u sljedećoj nekoj iteraciji ove mašine, u nekoj sljedećoj verziji ove mašine imati kickback kontrolu, jer smatram da je to nešto što zaista treba da bude ugrađeno u nju. Šta još je moglo da bude bolje?
ventilacioni otvori. Ventilacione otvore, znači imamo postavljanje ovde sa gornje strane, ima ih ovde sa donje strane i u principu je to. Ovde kao da su želeli da ostave ventilacione otvore u ovom delu, ali nisu. Iz nekog razloga, ne znam iz kog. Svakako ja bih ipak voleo da ima još više ventilacionih otvora, da se lepo hladi mašina prilikom rada. Nije ona da se pregreva, ali se zagreje. Tako da, u principu, eto, to je ono što su neke moje napomene šta bih ja voleo da bude drugačije malo u sljedećoj izvedbi ove mašine. Ostalo, u principu, nemam zamerke, ok im je i futer, ok je sve, lepo se ponašala u testu. Mislim da Angel ide dobrim putem u razvoju ovih mašina i mislim da oni za koju godinu zaista mogu da dođu do tog nivoa da se mogu uporediti i da mogu se nositi bez problema sa jakim svetskim brendovima. Tako da, to bi vam bilo to što se tiče ove recenzije. Ukoliko imate neka pitanja, slobodno pitajte dole u komentarima. Ako vam se svideo video, like. Ako niste se prijavili na kanal, subscribe, molio bih. A mi se vidimo u nekom sljedećem videu. Veliki pozdrav od vašeg Gagija. Ćao!